Jovana, dobar dan, dobrodošla, Hristos Voskrese i dalje se pozdravljamo, dakle, čitave ove nedelje na taj način. I svakako dobra poruka ove pesme i na pravi datum objavljena. Vajstinu Voskrese, vama svim u studiju i svim vašim dragim gledocima i Grand Televizije. Želim vam srećan Vaskrs i sve najlepše u životu i da vaskrsemo svi nekako da budemo zdravi i srećni. Kažem, ova pesma, nekako ta svetlost, ta poruka ove pesme u ovom vremenu nam svima dobro dođe kao neki motiv, light motiv za bolji život. Jeste, pa nekako ova pesma je širi ljubav, dobrotu i nekako svi su se ljudi pronašli nekako u ovoj pesmi, zaista. Jer prosto uživaju u svakom tekstu. Čak su mi ljudi pisali kako, kaže, svaku reč smo mi prostudirali i više smo puta slušali. I kaže, nije bitno koje smo vere ispovesti. Kaže, ova je pesma snimljena za sve ljudi u svetu. Pogotovo u ovom rasulu, mislim, od korone, od haosa uopšte što se dešava kod nas. Ali pesma se tako namestila samo od sebe da je prosto, da bude to što jeste sada. Dobro, dugo se čekalo na realizaciju ovog spota i ove pesme i ono što je meni interesantno, mi smo još prošle godine, negde u septembru, počeli da pričamo na temu ove pesme i nekako se sad poklopile su se sve kockice da to bude baš za Vaskrs. Jeste. Ja sam pesmu snimila u septembru, oktobru, ajde kažemo. I sve se dogovaram s Aleksandrom Kopcem. Kad ćemo, pa je pomeramo sad ovamo, tamo, a nekako Božja volja. Sve nekako snimamo tačno kad treba i kad je vreme, a ne kad mi hoćemo. I to sad potvrdilo se, dokazalo se da je najbolje vreme ono kad je vreme. I eto sad snimili smo spot nedavno u hramu Svetoga Save. I to je prvi spot snimljen na toj lokaciji? Jeste, prvi put. Ja kažem nekako Božja ruka vas vodi sve vreme. Kao nekako i pesmu koju sam dobila na leto prošle godine. Pesma je nastala iz hodočašća, upoznala sam oca Gerasima. Upoznali smo se na grobu Presvete Bogorodice i tako stupili smo u kontakt i onda sam dobila poziv od njega i njegove sestre Maje Kovačević koja je pisala ovu pesmu, ima 11 dece. Znači, to je krasno i žena zaista piše, čuli ste tekst, mislim, sve reči su suvišne. Tako da, eto, u kontakt smo stupili, snimila sam tu pesmu, onda polako i spot pomerala sam, među vremenu mama mi se razbolela. Pa smo otkazali. Nije bilo vreme da se snimi tad. Dobro, ali tvoja mama je čula ovu pesmu. Koliko je bila ponosna na ovo? Mama kaže, joj Bože, što je lepa pesma. Tako ja pustim, šminkam se za grad, gde trebam da idem, ako ju pustim ili ne znam što radim. I samo slušamo pesmu nas dve i onako uživamo. Ona kaže, Bože, čerka, kako je lepa ova pesma. I tu pesmu sam posvetila mami sada, koja se nedavno upokojila, dva meseca. Jako mi je teško, ali moramo da verujemo u Vaskrs i u Gospoda Isusa Hrista i da večan život. I posvetila sam svim ljudima ovoga sveta. A ova pesma spaja sve mostove pravi za sve nas ljude. Dobro, pričali smo i o praznicima nedavno, ti i ja. Ovo je bio prvi Vaskrs bez mame. Znamo koliko si bila vezana za majku. Poslednje godine je živjela sa tobom. Jeste. I sva sreća, ima vas mnogo braća i sestara, pa nekako si mogla da provedeš praznik sa svojim najbližima. Pa jeste, ja sam doduše namjerno onda promovišem novu pesmu pa sam gostovala ujutru na jednoj televiziji jutarnji. Nekako mi je teško kad sam farbala jaja. Znači, obično mama to nazve, ja započnem nešto, nju ostavim u stan. Rekom, mama, ja idem u crkvu sada, pošto to su molitve. Plaštenica se iznosi Hristov grob i onda plaće Majke Božije. I to se zna. Ja sam u crkvi, ona iz kuće farba jaja, posle ja to uglancam, sredim. I mama da uveče sprema za se jagnjetinu, pa za ujutru da peče, pa krompire, onako lepe. Ona je najlepše pekla te jagnjetinu i te krompire. To mi je onako ostalo iz detinjstva i pečenicu uvek obavezno morala da bude tu. Jako mi se bilo teško ove godine. Onda sam došla sa televizije. Zvali su me sestre, naravno, na ručak sve. Ja sam isto imala spremno. Sestra moja je Biljana, najstarija, ispekla mi ove konje u rerni. Isto kao i mama skoro, približno, ali tu je. Lepu jagnjetinu i to kako je mama se spremala, pa smo otešli posle na Avalu. Na vikendicu i onda smo stavili na stoj, uživala se, a mama je tu vikendicu opet najviše volila. Sve na nju podseća i sve tu i kaže, mama, gledaš me sa neba. Čak sam u jednom momentu videla srce na nebu. Neko, znam da sad uživaš, žao mi što nije doživala neke stvari još, ali ajde, opet sam zahvalna Bogu za ove godine što sam imala mamu do ovih 44 godine.
I verujem da ćemo se sresti jednog dana. Sad sam rekla, sad čuvaj tatu, mama, ti tata čuvaj mamu, sad se zajedno, Uskrs prvi zajedno slavite posle duže vremena. Dobro, ali svakako, videli smo se i na proslavi jubileja tvoje karijere. 2019. Koliko je ona bila ponosna na sve ono što si ti uradila. Da. Jest. Ona je došla kao mama, ima da dođeš. Ma sine, šta ću ja, stara sam, mama, gde si ti stara? Porodila si 8 dece, ko dobro izadaš sva ide. Sredila sam je, snajena šminkala, frizuru je. I ja sam već ona bila na brodu i kad sam vidjela da ona dolazi sa braćom i sestom, bila sam srećna, zaista. Ona mi je bila podrška i samo da je živa, ja kažem, uopšte ne treba ništa da kaže, ništa, samo da je živa, to je dovoljno podrška roditelja kad je živ. Ja, tata mi je umro kad sam imala 19-20 godina, tek kad sam počela s karijerom. On je isto bio dobar otac. To su dva kvalitetna čoveka roditelji. To su pravi roditelji koji su žrtva za decu, koji su sve nama davali. Sve, znači ništa oni sebi nisu kupovali nešto. Sve mi dijemo za školu, da se obučemo, da jedemo, da nas na pravi put izvedu, kao što su i uspjeli. Svi smo, nas osmoro, svi imamo svoje živote, ali svi smo dobri, pošteni, to je najvažnije. Ljubazni i dobri ljudi. E da, interesantna je priča osmoro dece. Danas se ljudi usuđuju, ne usuđuju čak eto jedno, dvoje i tu staju osmoro dece. I kako pamtiš svoje detinjstvo? Evo, kažeš da je sve bilo podređeno vama. Šta je ono na šta si najponosnija osim tog vaspitanja koje si nasledila od roditelja? Pa prvo sam ponosna što sam rođena, što su mi moja mama i tata to što jesu. I opet bi birala iste roditelje, kad bi Bog rekao, biraj koga ćeš, i opet bi izabrala istu mamu i tatu. Što sam njihovo dete, što su oni moji roditelji. Prvo to, moja mama i tata što su. Tu sam ponosna i na moju braću i sese sam ponosna. I to što smo vaspitani patrihelno i da budemo pošteni, dobri ljudi i da delimo sa drugima sve, da nismo samoživi i to. To mi je jako mnogo, mnogo važno. Dobro, evo, 20 godina karijere iza tebe. 27 godina. Da, ali kao ovako, kada kažemo 20 godina, znači... To je preko. Da. To je ono što je najbitnije i nekako sve ovo vreme ti si bez ikakve mrlje gradila karijeru, bez provlačenja po žutoj štampi. Je li to možda i to vaspitanje koje si ponela iz kuće? Jer svedoci smo da se karijera danas možda i na drugi način se dospeva do popularnosti. Da, to jako kratko traje. Vi da bi opstali u ovom poslu, kao što se pokazalo, treba opstati 27 godina. Imati karijeru 27 godina i biti prisutan. Mislim da je uvijek treba ići kvalitetom, a ne kvantitetom. Zašto? Jer morate da pokažete ono što najbolje znate. Ja, to je moj adut, je pevanje. I onda plus kad mi ljudi vide uživo, ovo mnogo si lepše i visoka, uživo si, drugačije, sve tako dalje. Ali mislim u principu da za karijeru je važno da prvo volite svoj posao, da ste vredni, radni i odgovorni. Odgovornost je, to mi ne manjka, pošto sam jarac u horoskopu, a negde upozna ko rak, emotivac. Tako da uvijek borba je to uvijek samo sa sobom, ali u principu karijeri, drago mi je što nemam te skandale i to sve. Nekako ja sam mogla da imam, naravno, i da se dogovoriš i šta god. Ali prosto ja ne bih mogla da spavam, da lažem, da se nešto dešava tu oko mene. Ja sam takav čovjek, imam savest tu, meni bih gliza savest. Što sam ja prezentovala nešto, to nije istina. Jer ja ne mogu, prosto sam takva. I to ljudi vide sad kroz ovu pesmu što sam snimila. Isuse Hriste, spasitelju sveta. Sve su se nacije javili, Hrvati, muslimani, svi pišu, svi se zahvaljuju. Kažu, Bože, kako je ovo pesma, spaja ljude, to pokazuje ljubav, poštovanje za ovo vreme u kojem sad živimo u svetu generalno, gde ljudi masovno umiru od korone i tako dalje. Mi nekako da pravimo, da uživamo i nekako te mostove da se spajaju ljudi. Malo pre mi kaže jedan tvoj kolega, ti si, znači Jovana, ujedinjuješ, kaže, ex-Jugoslaviju nekada, mislim Jugoslaviju, staru Jugoslaviju. Tako da, pesma je ljubavna u principu, ljubav prema Bogu i prema ljudima. To sve vreme govori da se spajamo, da budemo ljubazni, da se volimo i poštujemo. Nije bitno ko si, šta si, koja si boja kože. A ljubav pokreće? Ljubav, samo ljubav. Ljubav prema, ja kažem, Bože, koja ljubav prema životinji, što je to lepo ljubav. Prema roditeljima, prema partneru, prema bratu, sestri, prema, ne znam, sestriću, bratancu. Tako, mislim, ne znam, to je meni... Jesi li omiljena tetka među tetkama? A dobro, oni mene vole, da. Oni vole sve od nas. A ja sam ono, evo sad jedna malecka tu u spotu, ona je Elena, glumila, najstarija devojčica, ona je od sestre moja, čerka.
A druga ostala deca četvoro je od Maje Kovačević, što je pisala pesmu. Njena deca su glumci, glavni arterije u spotu. I gospodin Miroslav, koji je slep, on je isto došao da njih iz organizacije slepih, je došao, odozvao se odmah pozivu da budu oni isto u kadru. Ja vam se ovom prilikom zahvaljujem što je došao. Ti si neko koji je proputovao čitav svet i gde god je bilo mogućnosti da se ode na neko hodočašće, da se vidi nešto. Je li ima nešto što si možda propustila i što bi volala da u nekom narednom periodu, evo već se nekako priča o tom stišavanju mera, da bi mogla da tamo već kreneš? Pa, gde bih mogla sad nešto? Pa išla sam na Jerusalim, odnosno Izrela, to mi je bila najveća želja. Pa opet bi išla za Izrael. Trebali smo u oktobru, ali pomerno za sledeću godinu. To je meni nešto neopisivo. To treba doživeti. Tu svetu zemlju gde je kročila Majka Božija, Gospod Isus Hristos, apostoli i tako. To je meni nešto što me držalo. I ono kad sam sletela u Beograd, korona se jako brzo pojavila. Posle neki manje od mesec dana. Znači, to mene drži, znači, još uvijek me drži ta energija i ta lepota i tako je nastala pesma u stvari. Eto, ništa nije slučajno u životu. Ja sam morala da odem, da snimim tu pesmu, da upoznam oca Garasima, sestre Maja njegova da mi se javi, pa imamo tu hram da se zahvalim svim ljudima, starešinama hrama i Stefanu ocu i sekretarici, svim ljudima, divnim ljudima koji su zašli u susret i koji su prepoznali kvalitet i ja sam s njima zahvalna i Bogu, eto, što je bila takva lepa energija u crkvi je uvijek lepa energija, ali ovo je zaista nešto bilo posebno. Svi su ljudi umorni, kako je da jedemo da pijemo? Ništa, samo snijemo. Ja imala sam baletanke, pošto ide naravno uz haljinu u crkvi. Mi uživamo. Ja sam pravila da pije vodu. Kako? Daj da pijemo. Uživam, gledam Isusa Hrista, lemone svece. Ono sunce, taj dan je bilo 20 nešto stepeni. Nikad topli dan nije bio. Sutra dan je već kiša bila. Znači, Bog nas je pogledao sa svih strana. Dobro, imala si jedan detalj na sebi koji te podsjećao na majku, ili tako? E, jeste, da, bravo, bravo. Detalj, to je majka Presvete Bogorodice. To mi je mama poklonila za rođendan, sad u decembru. I rekla sam, to mora da bude usnimljeno. I rekla je, čerko, nek te sreća prati. Evo, mamo, dođu ti poklonim Presvete Bogorodice od zlata, ona kogalica. I to, mislim, tu mi je u taštu, uvijek zavisi što obučem. Samo odmah vraćam nazad, to je krst bez toga, to mi je koma ili ja, ne idem nigde. E, dobro, je li bilo kucanje jajima i voliš li da pobeđuješ? Ja sam ove godine sve izgubila. Svi su me pobedili. E, hoćemo li sad ovako ti i ja? Može. Ajde, hoćeš da biraš? Ja crveno uvijek. Boje ljubavi, krvi Hristove. Čekaj, ajde budu ovi sa štrasom. Ajde, onda ću ja ovo. Ajde. Da vidimo ko će. Ajde. Hristos Vaskrse. Pa istinu. Aha. Aha. Jovana, izgleda ti stvarno ne ide. Jedan, jedan. Stvarno ti ne ide. Jedan, jedan. Evo, možeš da... E, sad... Ovo su lepa jaja. E, hvala. Ovo si ja donao od kuće, svoja, i da ovdje imamo... Izvini, ja sam zaboravila, jer jutro sam na nogama, već sam bila na jednoj televiziji gost. Oprosti, molim te, imam kući... Ja sam najviše crvena farbala jaja. E sad, šta se radi sa uskršnjim jajima? Evo da pitam tebe kao neko ko je domaćica. I šta raditi sa jajima koje ostanu? Kako ih pojesti? Ili postoji nešto kako ih spremiti? Pa ovo što je ostatak jaja što su ostale. Da. Pa ja glavno podelim, pojede se. Jaje to ne može se pokvari uopšte. Najbolje da se pojede. A prošlogodišnje jaje sam, ja to zakopam u zemlju uvek. Neko kaže da može da se da samo ptice da pojedu. Ja zakopam u zemlji, povesim želju, pomolim se Bogu i tako da ne pojede kjer ili ne znam šta. Da niko ne dođe do tog jaja, treba da budu u zemlji. Dobro, što tiče ovog sad holesterola, kažu jedno jaje, dva, jel preterujemo s time sad? I ja, znaš kako, sestra moja može da pojede 20 jaja, ne znam dok li ti se, ali ona jede belanca, ona ne jede žumance. A ja obožavam žumance. Ja pojedem dva jaja, to je meni ono, ne znam. Ja sam postavila ceo ovaj post na vodi i pričestila sam se baš u hramu Svetoga Save u oči Vaskrsa. I pojela sam jedno jaje, ono, tucali se ispod crkve, rekao, ajde, valja se. I rekao, ajde, ujutro sam već imala emisiju. Znači, meni cijelo noć je bilo muka. Znači, ja sam uzela... Ne, ta, sutra da mi je bilo. Pojela sam tortu, sestra pravila. Svašta nešto, ti kad postiš, ti moraš sve polako. Ali ja sam krenula polako, neka čokolana torta malo jača bila. A ja volim najviše voćne. Ništa ne volim previše jako. Čekaj, jesi li domaćica? Pa jesam, da. Pa jesam, ali ja sam sama kući šta da kuvam sad. Mislim, kuvam zdravu hranu, ko mene sve... Najviše volim tu zdravu hranu što je dobro za stomak.
to su te čorbice lepe, izblendiram, cedim obavezno voće i povrće, kod mene pun friz, borovnica, malina, jagoda, kupina, to mi je važno, ubacim, ne znam, malo oraha, lešnika, badema. Je li to tajna tvoje vitalnosti? Nekako, svi će reći, Jovana se ne menja. Evo, 27 godina, kako si se pojavila, ti se ne menjaš. Za 27 godina dobro izgledam. Pa, u principu, dobro, ja ne pušim i ne pijem, zaista. Genetika mi je takva. Meni mama izgledala sa 82 godine. Neka je stvarno žena, znači, retko je kad mazala kremu. Znači, lice, znači, prelepa je bila. I takva mi je genetika i sve smo sestre takve, sve. Sve je lepo u koži, imamo i ten. Zdrava ishrana, sport, svega, znači najbolji je balans u životu. Ništa ne treba previše preterivati. Znači imati meru u svemu. Mera, balans i mislim da to pravi. Treba čovjek neki put da se omrsi. E, sad ću da pojedem nešto što je malo jače. Ko voli da jede krempite, neko jede neko jači kolač, neko jagnjetinu, prasitinu, što je voli. Pojedi, ali... Odmore se, strenjira, ide, ispliva i ne znam ja. Jer organizam trpi. S godinama čovjek treba da vodi računa. Je li ova pesma koju smo čuli, dakle ovaj spot Isuse Hriste Spasitelju naš, je li to samo jedan izlet ili planiraš da to onako možda jednom godišnje ili možda postane i tradicija tog tvog pevanja duhovne muzike? Pa ja sam, Maja kaže da piše sad pesmu, poznaće par mojih neke kolega isto. Ali, kaže, ova pesma je najjače prošla. Mislim, stvarno, to je ono baš sve reći su hvale. Mislim, to je tako. Ali ja mislim, pa snimat ću kad me pozovu. Držim se ja svoje muzike, ali uvijek ću da snijam i ono što lepo mi je leži. Ja volim duhovnu muziku i volim da pevam. I kad sam u crkvi, onako, za sebe, onako da ne smetam u horu. Ali, jer prosto, onako, uživam to je meni. Dam sve od sebe i ono. Lepa je to muzika. Mislim, to je Božji jezik, što se kaže. Prosto to je... Duše se sve prepoznaju, ta energija i to sve. Ali o to potom Maja kako bude pozvala, ako budemo još neku lepu pesmu, a s obzirom da je sve vezano za Boga i ako to je nešto uzvišljeno, uvijek ću da prihvatim nešto što je dobro. Što se tiče tvoje karijere, ti si objavila par singlova i proslavila taj jubilej, pa šta sad? Ima li nekih novih naznaka da će biti novih pesama? Jer umeđu vremenu, evo vidim, dosta mladih je presnimilo neke tvoje pesme i kako gledaš ti na to? Mnoge tvoje koleginice se ljute kada se pesme njihove presnime kao pa bar ne morate dok sam živa. Pa nisam čula da niko presnime moju pesmu, ali onako snimali su studiju samo. Tako beš, ne znam. Ne može. Mislim, neko da snime dok ste vi živi. To je stvarno... Ali zna se ko peva, ima i prezime, čim je taj potpis i ko je potpisao. Tako da, ja se ne opterećujem time, jer svi znaju ko peva u originalu. Tako da, meni je drago kako mladi pevaju moje pesme. Evo sad i flert u tvom telefonu, to je isto ludilo. Da, ta pesma se nekako, evo, kažu, neke pesme se vrate sa godinama. Evo, to je sad pesma koja se nekako i tvoja možda vratila kod mlađe publike. Otkrivaju je klinci. Da, žurke, to je non-stop. To kaže, nema šanse da prođe žurka neka bez u tvom telefonu, tako uopšte te moje pesme i to. Flert, Senke, Camel Duet i ja, ne zaboravim i tako. To ima dosta tih pesama i... Možeš da kažeš da si ponosna na sve što si uradila? Ja sam ponosna. Čvrsto. Ponosna sam i volim svoj posao i volim sve pesme koje sam snimila, ni jedno mi, ni ono. Neko me pita, pa da li ti je krivo neki put što si snimila neku pesmu? Ne, svaka pesma je snimljena kako treba i baš kad treba i super su. Sve volim svaku pesmu na svoj način, ali neke pesme su mnogo više isplivali kao hitovi, što je to normalno. Dobro, ti si već sa prvom pesmom imala uspeh da postane hit. Da. Moje prve pesme su bile, svi mi kaže, obradi sve tuđe suze. Naranđa na stolu, jednako nijedna. Sve to će se uzima onako. Nekad su meni pisali pesme, nekad sam radila sve što se ne sme. Bila sam oblak što kišu sprema, ko čelik jaka, hladna ko stena. Znaš, kod možda bude tako dobro isto ritam, disco i to. Ali dobro, taj Tutun i Braja su lepo u ono vreme uradili i to su pesme koje ostaju. A posle tek drugi album je Ne zaboravim i Dala sam ti ljubav. I sad, ono što me zanima, mnoge pevačice koje su krenule karijeru kad i ti, negde 90-ih, su nestale.
Bila je tu i Mima, bila je tu mnogo pevačica koji su u tom trenutku bljesnule i nestale. Jesi onako sad kad vratiš se u to vreme, razmišljaš po čemu si se izdvojila? Pa to, u ovom poslu trebate da imate i sreću. Ko kaže sreća, onaj na Titaniku, svi su sve imali sreću koju je taj preživeo. Znači, to, sreća je jako važna. Ja nekako, evo sad, kako vreme prolazi, i to sad, pošto često motivacioni govornici pričaju o kreiranju i tako dalje, ja sam kao dete već to videla sebe kao pevačicu, ja sam maštala, i baš sve jaču sam sliku imala o svemu tome. I nekako i Bog mi je dao glas i uvijek nikad nije bilo teško da zapevam u društvu, da li je to neka žurka rođendan, uz gitaru, svadba, gde god. Samo dajte mi mikrofon, nema problema. I uopšte mi nikad nije bilo teško. Dan danas da zapevam jer volim da pevam. Mislim, prosto mi smo u drugoj dimenziji pevači kad pevamo. Nismo prisutni ovde. Nekako zaboravite sve brige probleme, u svoju fioku zaključate kući kad imate, a posao kad se radi i kad bavite se poslom koji volite, vi se opustite i uživate u tome svemu. Tako da eto, a šta je od svemu tome, ja ne znam, pa to je kvalitet, rad, trud, rad. Ja sam bila posvećena s poslu. Ja sam se bila posvetila poslu skroz. Nisam se udavala, nisam tad imala decu, ništa. Ono, karijera, posao, posao, posao. Ali tako je trebalo da bude. Tako je trebalo da bude. Znači, veruješ to onako sudbina? Pa, znaš kako, kažem, mi kreiramo naše živote. To jeste, mi smo kao kreatori. Ali prosto postoji negde sigurno zapisano kad će Jovana tipično s ovog sveta dođe ili šta će ona u životu. I nekako, mi se molimo Bogu da nas Bog preusmjeri. Ja se uvijek prepustim Božjoj ruci da me On vodi pravim putima, ali ja ću sigurno negde pogrešiti. A ako se nešto desi, onda to, po Božjem promisu, nek se tako to desilo, sigurno je to neka škola da ja nešto naučim i sigurno je to dobro za mene. I tako se ispostavi da to zaista je bilo dobro za mene, ta neka nova lekcija životna, i tako sazrevamo, to je normalno. Vratimo se na ono, nikad se ne znam zašto je to dobro. Tako, uvek to. Jovana, mnogo ti hvala na današnjem gostovanju. Za sam kraj da se mi podsjetimo jednog tvog hita. Može. I nadam se da se uskoro družimo sa novim pesmama ili da te uskoro posjetimo na nekom nastupu. Evo, kažu da će negde već kraje maja moći da se uživa u živoj muzici u Srbiji i u Beogradu. Evo, ja jedva čekam i pravimo žurku u Beogradu. Negde dogovorit ćemo se. Ja bih samo žela da još jednom da se zahvalim svim ljudima koji su radili novu pesmu i da kažem da je u okviru duhovne prosvetiteljske akcije za Voli, obnovimo sebe, Glas Srbije, oni sve stoje iz ovog projekta, i da ih pozdravimo, i da im se zahvalim na svojoj saradnji i na divnoj pesmi. A pevat ćemo, ako Bog da, samo dođe korona, mislim da je već polako i odlazi. Ja se nadam. Kreiramo je da nestane što pre. Dakle, pozitivne misli i svi čekamo bolje dane. Znaš kako moramo dane. Tako? Tako moramo u ovom životu, pogotovo sad. Svi smo misli hrabri, smo trajeće 2-3 meseca. E sad nekako kad je prošlo neko vreme, sad pustite hrabro sa strana, ajde da vidimo. Ja na primjer sad radim neke stvari, ja volim svoj posao, radim i taj deo sad, i promociju, ali sad volim etarska, eterična ulja, pa te kreme, to me zanima, sve što je na prirodnoj bazi. Što znači da uskoro možda očekujemo i neku liniju Jovana Tipšin? Pa moguće je da ja volim sve što je prirodno i volim prvo na sebi da, jeste moj lep ten, ali ja volim da ga održavam i da volim i te sapune i to sve što je iz prirode, i to je sestra moja isto pravi, Smiljana. Tako da bavim se s njom, gledam kako ona to sve radi, idemo gde je priroda, raspitujemo se, družimo se s tim ljudima isto. I to me zanima. Neće da nisam pevačica, zato bi bila neki naučnik gde je priroda nešto po svetu. Dobro, ako treba neko zamoč da nešto proba, evo ja tu si, stojim baš, na raspolaganju. Evo ti, ja ti poklanjam odmah da probaš. Ti zajedno će da budeš ovo test na tebi, može? Može. Evo, dogovorili smo se. Jovana, mnogo ti hvala što si danas izdvojila vreme za nas. I uživat ćemo u tvojoj novoj pesmi, ali naravno uživamo i u onim starim. Hvala.